Gradski prevoz u Beogradu dobija pojačanje. Preko 200 novih autobusa, koji će biti deo voznog parka, najava su početka restrukturiranja tog preduzeća, rekao je zamenik gradonačelnika Goran Vesić. Rebalans će biti usvojen ponedeljak na sednici Skupštine grada. Tim rebalansom smo odvojili 35 miliona evra za kupovinu novih autobusa, a samo GSP će odvojiti 10 miliona evra. Znači, obezbedili smo 45 miliona evra za kupovinu novih autobusa i naša procena ćemo za te pare dobiti između 210 i 230 novih, znači ne zlobnih, već autobusa ovih običnih, i da ćemo naprosto na taj način omogućiti prvo da ljudima kvalitetni prevoz, drugo omogućit ćemo da, da neke linije gde sada zaista postoje problemi budu potpuno popunjene, i to je nešto što, što mi kao grad želimo da radimo. Vesić je podsjetio da je GSP jedini gubitnik među gradskim preduzećima, a da to nakon pojačanja voznog parka više ne bude, neophodna je konačna naplata karata. On je rekao da je od 27 milijardi dinara koliko je grad prošle godine izdvojio za GSP, samo 9 milijardi je prikupljeno od te naplate. Deo bulevara Kralja Aleksandra kod Cvetkove pijace je poznati po saobraćajnim gužvama zbog suženja. Građane je zanimalo i kada će taj deo bulevara biti proširen. Tu postoji dva problema. Prvi problem je taj što je treba zaista dosta novca za eksproprijaciju, za one kuće koje su napravljene sa strane. Ja često imam zahtjeve od ljudi koji žive u tim kućama, koji traže da se promeni neki plan za bulevar kako bi oni mogli da ih legalizuju. Sad ne mogu da rade ništa, ne mogu da dobiju građansku dozvolu, ne mogu da ih legalizuju itd. Znači, to je jedna stvar. A drugi problem je što je 2004. godine jedan, zaista moram da kažem, skandalozan način promenjen plan detaljne regulacije za taj deo bulevara, i to pod, u tome su učestvovali određeni funkcioneri Skupštine grada od Beograda, neki su nažalost i danas u Skupštini grada. A promenjen je plan detaljne regulacije, verovali ne, suzili su bulevar, suzili su na deo tamo na razgrsnici sa Ustaničkom ulicom, kako bi omogućili da neki od njih koji imaju neke svoje tu privatne privatne parcele mogu nešto da grade. Zamenik gradonačelnika najavio i konačno rešenje kanalizacije za stanovnike Krnjače. Znači, mi smo trenutno u pregovorima sa IBOM, Evropskom investicionom bankom, o uzimanju kredita od 38 miliona evra za kompletnu kanalizaciju na levoj obali Dunava. Tu živi oko 150.000 ljudi. Grad će dati svojih 12 miliona evra. Znači, ukupno će koštiti 50 miliona evra kompletna izrada kanalizacije, a EIB će nam dati donaciju od, mislim, 3 miliona evra, sad nisam siguran, 2 ili 3 miliona evra, u kome za izgradnju projektne dokumentacije koja počinje da se radi od strane vododa već tokom ovog proleća. To znači da će apsolutno, kada bude završena projektovanje, da ćemo krenuti, da će čitava leva obala dobiti kanalizaciju, čime će biti rešen veliki problem za tih skoro 150.000 ljudi koji žive tamo. Vesić je najavio početak rekonstrukcije ulica 27. marta, Kraljice Marije, Đorđa Vašingtona i Cara Dušana. Jedna ideja koju je zamenik gradonačelnika pomenuo je da bi sa rekonstrukcijom Savskog trga, kao podsjećanje na staru istoriju beogradske arhitekture, bilo dobro vratiti izgled zgradi pošte koju je imala pre Drugog svjetskog rata.